Ma što se crno proći još? Ne mogu. Ne mogu. Ajde. Možda sad bude jaket kupi jebe u materiju. Dajte šak. Jaket do. Bude u pomagaču za mene. Ja vidim njega lipo kožu čovjek obuka. A vrak ti je stricu straš lodnije. Ideš u mačkar sigurno. Stara kakva ova voda sada. Bude u pomagaču za mene. Ja uzim. A možeš ga sakurat u zemlju. Pa pogledaj ti koga je ovog sija kraj mene, sveti, ja. Da, ovo je jašte stavljeno. Ida se noše, Ida jašte, razum. Da. Kako neću ga može pogledat? S ove strane, alo, ovo je cvrčak, a s ove kombaj. Ente, bože. I sad isam. Voda, čim se ne može. Voda je psa.